Ko je u stvari on? Ko su u stvari oni? Ko? Iluminati! Ko su u stvari Iluminati? Iluminati! I ljudi, pozdrav svima! I danas ćemo snimati 2 minuta Nickelodeona. Opet! I ajde da počnemo. Znači, čekaj da očistimo malo prašinu. Počinjemo. Dobro. Na Nickelodeonu. Volim kada me tata pokupi iz vrtića, jer jedino što on zna da skuva je plazma i mlijeko. I to radi bolje od mame. Ali nemojte da kažete da sam ja. Ona je to rekla. Plazma. Sve što ti... Meni ništa ne treba. To moram da kupim. To. Da, baš to. Napravi sam. Ma nemoj da mi pričaš. Zabavna igra. Nema nereda. Ne može da se isuši. Dolazi u 10 različitih boja. To je neverovatno. Poz.